su dr. Alek Račić i Aleksandar Cvetković, Srpski pokret obnove. Dobro jutro i dobrodošli. Doktore, evo, dugo niste bili ovde kod nas, pa sigurno par meseci. Da, samo ja nisam Srpski pokret obnove, ja sam Pokret srpske sabornosti. Ne, ne, ja nisam navodila gde ste vi. Hvala vam na pozivu, jako bitna tema. Ajde da vidimo sad da se dogovorimo oko toga da je ipak osnovna šteta koju je NATO savez izazvao ovde prilikom svoje intervencije 105 milijardi dolara. To je jedan elaborat. Agresije. Da, da. Pa, znate šta, oni nikada nisu opovrgli to. Znači, negde godinu dana posle NATO agresije je bila jedna komisija, mislim da je Milutin Mrkonjić bio u njoj, ali ima još nekih sigurno iz SPS-a koji su u tome učestvovali. Dakle, precizan elaborat sa porušenim objektima, ukupan iznos je 105 milijardi dolara. Dakle, eto, posle toga, narednih 20 godina, ja sam čak i dve knjige napisao o tome i izlagao i na zapadu, niko to nije opovrgao, jedino da vidimo mehanizam kako će ta šteta da se naplati. S obzirom da ta zapadna alijansa nikada nije priznala konkretan rat sa Saveznom Republikom Jugoslavijom, nego su uvek govorili o tome da je to bila reč o vojnoj intervenciji, treba postupati pragmatično. Mi se ovde bavimo time kao jednom agresijom, međutim, tako nećemo uspeti da naplatimo ratnu štetu ukoliko priznamo da je to bila vojna intervencija i da je šteta koja je nastala prilikom vojne intervencije 105 milijardi dolara, što je za nas najbitnije da naplatimo, mi ćemo bar tu direktnu štetu moći nekako da potražujemo. A može li novac da anulira emocije? A to ne može nikako, ali vidite, mora da se razmišlja pragmatično. Zapad je pragmatičan svet. Njima treba pokazati, kao što ako se sećate u vreme predsjednika Trumpa, ovde je bila jedna američka delegacija na čelu sa diplomatom Grenelom, koja je po prvi put otišla i obišla srušene objekte. Šta mi imamo od toga, kako će to da se zove? Mi moramo da tražimo pare. Dakle, Grenel je sa svojim ekipom obišao objekte, video je srušeni generalštab i to je bio prvi zamajac koji se pokrenuo u okviru neke američke diplomatije. Nažalost, taj establishment je promenjen u Vašingtonu, sada su tamo drugi ljudi. Pa i stav prema tome. Pa, nažalost, i stav prema tome, ali evo, nadamo se da sada ako u novembru mesecu u američkom kongresu pobeda republikanci, nadam se sa istorijskom većinom, da mi opet to možemo da potražujemo. Kanale imamo, ostavili su nam. Dakle, nije nemoguća saradnja po tom pitanju, pre svega sa američkom administracijom. Ranije je bilo nekih drugih ideja, ja sam u svojim knjigama opisao da je neophodno potraživati prvo ona najmanja sredstva, jer tu ima nekih zemalja kao što su Belgija, Holandija, Kanada, koji su imali najmanji broj naleta. Ona država koja je imala najmanji broj naleta je izazvala i najmanju štetu. Njihova dva, tri aviona su svega učestvovali u tom bombardu. I onda je trebalo krenuti od tih zemalja kojima praktično ništa ne znači da isplate recimo 100 do 200 miliona dolara koje duguju. I kada se pokrene zamajac, dođete na kraj. Da li oni to mogu autonomno, bez saglasnosti svojih šefova? Oni mogu dobrovoljno, kroz svoje državne budžete to da urade. Znam, ali da li imaju tu autonomnost oni? Pa u okviru... U odnosu na šefove svoje? Pa u okviru NATO saveza nemaju, ali kao prijateljski nastrojene zemlje mogu da imaju ako hoće. Dakle, ja sam učestvovao u nekim razgovorima oko toga da Kanada plati taj deo koji je dužna. To je bilo pre nekih 7-8 godina. Međutim, eto, nismo uspeli. Tad je došlo do nekih promjena u Kanadi. Došao je Trudeau za premijera umjesto Harrisa, koji je bio tvrda linija, a Trudeau kao liberal mekša, pa bi on rado hteo da se rastereti svih mogućih učestvovanja u bilo kakvim ratnim dejstvima kanadske vojske. Nekako mu je tako išla kampanja. Između ostalog i mi smo bili tu i onda je bio jedan moment kada su mene predlagali tamo za ambasadora, gde bih ja to uspeo nekako da izvestujem preko naših veze, jer u tom momentu je nekih 35.000 potpisa raznih srpskih organizacija, Srpske pravoslavne crkve došlo za mene da ja ipak to idem tamo da probamo to nekako da regulišemo sa Kanadom, što je za njega bilo u političkom smislu pozitivno, da se ratosilja svih tih negativnih dejstava koje je imala njegova država, naravno u okviru obaveza koje imaju NATO savez. E sad, da se pokrenuo taj zamajac, onda bi bilo mnogo lakše. Međutim, evo vidite, skoro četvrt veka nekako tavorimo sa tom ratnom štetom, a za naš budžet i za celokupnu Republiku Srbiju, znate vi šta je 105 milijardi dolara, pa to nema bolje investicije koje bi trebali da potražimo. A konkretno su aktivnosti sve opisane. Ali i neizvesnije. Nažalost, neizvesnije. Pa ne radi se na tome dovoljno. Znači, treba pristupiti pragmatično. Zapadni svet odlično razume finansije. Snimci pre i posle srušenih objekata, mostova, škola, bolnica, to nikakav problem za njih. Pa da, ali ako oni to tretiraju kao legitimni cilj, pa kako će to onda... Ne, nisam takav utisak imao. Dakle, ja kad sam imao predavanja i u Kanadi i u Americi, nisam doživeo nikakvo osporavanje toga da se to desilo.
Tražili su krajnju cifru. Međutim, vidio sam da to i nije baš neka cifra za njih. Znate, to su bogate zemlje. 105 milijardi dolara da se skupi između 19 zemalja velikih, to nije nešto za njih neki nepremostiva prepreka. Za ovih 23 godine to moglo da ide i na rate, što se kaže žargonski. Ali vidite, ne bavi se time naša diplomatija. Ne znam da li je zabranjeno da se time bavi. Da li uopšte su oni spremni da tako nešto prihvate, jer bi na taj način priznali da je bila greška bombardovanja? Pa ne bi priznali da je samo bombardovanje bila greška. Dakle, ne ide se to u diplomatskom smislu tako, da im se ubode prst u oko. Nego eto, prilikom te intervencije na koju ste se vi odlučili... Ne vole oni da im se ubode prst u džep. Pa sad to je očigledno, ali... Da vidimo mi šta mi možemo za nas kao državu da uradimo, da se nekako ta šteta naplati, pošto je ona očigledna. Da. Šta vi mislite, gospodine Cvetkoviću, o ovoj temi? Pa, znate kako, činjenica je da smo se mi već dovoljno odmakli, da tako kažem, 23 godine je prošlo i može da se već razgovara na tu temu, ipak sa malo više, eto, pragmatizma, kako reče i doktor Račić. Treba videti šta se dešavalo, ali kada kažem šta se dešavalo, mislim da tu često mi... Prihvatamo jedan narativ koji se stvorio u Srbiji gde je sve navodno potpuno jasno nama samima. Što navodno? Sad ću vam objasniti. I mi onda objašnjavamo to sami sebi i onda zaista dolazimo u problem da čak ni unutar zemlje nemamo razumevanja šta bi trebalo da uradimo na tom eventualno praktičnom i pragmatičnom putu i transparentnosti. Znači, kad kažem šta je navodno, činjenice su da se agresija desila. I o tome smo i vi, Guto i ja imali... Da, saglasno, naravno. Imali smo i onu raspravu da li je tada međunarodno pravo prekršeno, da li nije. Ono što je nešto što prenebregava većina ljudi ovde da pominje, to je da se rat završio, ta intervencija, kako kaže doktor Račić, odnosno kako se navodi, se završio i time što je doneta rezolucija 1244 u kojoj je decidno rečeno da je ta intervencija izvedena po poglavlju 7 povelje Ujedinjenih nacija, koja dopušta regionalne intervencije, odnosno vođenje regionalnih ratova, da se čak tako izrazim, koji bi sprečili dalje humanitarne katastrofe i tako dalje. Znači, poenta cele priče, kada mi govorimo o NATO agresiji, da moramo zaista da počnemo da razmišljamo objektivno koliko god možemo. Naravno, što i Aleksandra kaže, emocije su uvek uključene i to neće nikada biti izbrisano. To je kod naroda tako pogotovo. Ne, to je naravno, ali znate, imate činjenicu da 2000-te, odnosno 2004-te, recimo, narod, kad govorimo o narodu, je mnogo drugačije reagovao na pomene, recimo, da su sve bombe koje su pale na Saveznu Republiku Jugoslaviju, odnosno Srbiju prevashodno, bile su NATO bombe, je li tako? Ali su bile punjene Miloševićevim punjenjem. Jer mi to tvrdimo... A ne osiromašenim uranijom. Mi to tvrdimo... Pa nemojte, gotovo, to su dve odvojene priče. Ja govorim o političkoj pozadini. Čime su to punjene sa Miloševićem? Čime su pojeli? Je li im smeto Milošević? Jeste. Pa oni su ubili koga su god hteli širom svetu. Jeste sigurni u to? A potpuno sam siguran. Ja mislim da je Putin ubio koga je hteo širom svetu. A mislite da... I Putin. I Putin. Ajde da se dopuni. Da, malo je ovako prihvatljivije. Ja bih predložila malo da napravimo pauzu jednu i da pogledamo jedan video. Gotovo može, jedan prilog. Gledamo o NATO bombardovanju i vraćamo se na razgovor. Putnički voz 393 koji je saobraćao na relaciji Beograd-Niš-Solun, NATO alijanse ispalile su 4 projektila. Vladimir Nikolić tog 12. aprila sa svojom snajom nalazio se u porodičnoj kući preko puta mosta i bio svedok užasnog događaja. U momentu sam bio u kući kad je voz naišao, čuo sam i to se ne može zaboraviti nikada. Već je to ovaj, pogođeni su dva vagona u startu. Ljudi su goreli, pokušali smo da spašavamo koliko smo mogli, još četiri, još dve bombe su pale posle toga, ali toliko ne. Ljudi su skakali u Muravu. Iz vagona na sred mosta što je bio, voda je bila velika, Murava je bila velika, ali bez obzira iz vagona su skakali u vodu. To sam video lično ja iz bašte. A u bašti su bile... delovi tela. Sve moguće, da li su creva, da li je ruka, da li je noga razbačena po baštu. I to što su ljudi goreli u vagonu. Pokušali smo koliko smo mogli. Konduktor je glava osečena.
to je bilo katastrofa koja je nezaboravljena. Ali mislim da je, po meni, očigledno, videli su da su pogodili vagoni i videli su da nema tu, nego su civili. Gađali su još dva puta. Ne znam šta da kažem, jer to je bilo užas, katastrofa. Današnji skup koji je počeo minutom ćutanja zbog epidemiološke situacije obeležen nešto skromnije i sa manjim brojem prisutnih u odnosu na prethodne godine. Vence su položile porodice žrtava, delegacije Srbija voz, infrastrukture železnica Srbije, sindikata izvršnih službi srpskih železnica, vojske Srbije, potom načelnik Jablaničkog upravnog odbora, predsednik Skupštine i gradonačelnik Leskovca. Svaki život neprocenjivo je vredan. Nijedna žrtva ne biva zaboravljena jer je učinjena velika nepravda. Sećanje na našu borbu da očuvamo mir našem narodu, sećanje na naše stradanje, da nastradale i dalje živo. Hrabro smo branili našu domovinu, znajući i tada da zaista ne treba se bojati ljudi, već neljudskog u njima. Da, evo videli smo zaista, bilo je tu dosta civila, Guto, i ti kako si krenuo, onako... I u pa najviše je bilo civila i nevinih žrtava, mislim, to je potpuno jasno, mislim, da su proglašavani kao legitimni ciljevi civilni objekti, kao i Radio Televizija Srbije, što je skandalozno. Nego, da se vratimo, gospodine Cvetković, ovo što vi kažete za ovu rezoluciju 1244. Vi prvo prekršite, ne mislim vi, retorički, prvo prekršite međunarodno pravo, pa onda to opravdate sa nekom rezolucijom. Evidentno da je prekršeno međunarodno pravo, da je potpuno van svih normi i svih mehanizama međunarodnih ta agresija izvršena. To što je to pravdano sa naknadnim rezolucijama, pa to ne opravdava ono što su uradili. Niti im je to alibi. Znate kako, tu sada razgovaramo zaista na nekoliko nivoa. Vi govorite o nečemu što je sa tog ugla gledanja tako. Ali opet ne možemo pobeći od političke prizme koja je upravo dala legitimitet naknadnim usvajanjem rezolucije koji je usvojio ceo svet. I Rusija i Kina su glasali za to. A dobro, i ta 1244 garantuje Srbiji... celovitost na celoj teritoriji. Jeste, da li je to deo rezolucije 1240? Da. Pa li je poštuju baš te koji su bili... Samo jedna stvar. Ajmo sad znači, vi govorite, kažemo, o jednom trenutku u istoriji. Znači, činjenica je da je 99. nastupila nakon svih onih prethodnih rezolucija Saveta bezbednosti od 757 pa nadalje, koje su usmerene bili protiv Savezne Republike Jugoslavije, protiv Miloševićevog režima. Zatim se dešava i... da kažemo i politički pregovori, dogovori i razgovori, Srbija odbija, jel tako, da bude deo Zapada i tada. Srbija odbija... Da. Mislim, uslovi su bili stvarno toliko primamljivi, da verovatno i da nam je bio patrijar Pavle na čelu države, bili bi bombardovani. Ja vas pitam samo koji su to bili neprihvatljivi i da smo morali da ih prihvatimo posle bombardovanja. Pa šta smo to prihvatili posle bombardovanja? A nije tačno. Rambuje je prihvaćen kroz rezoluciju 1244. Aneksom. Jel' tako? Nije. Jeste. E pa nije. Pa jeste. Pogledajte dokumenta na sajtu Vlade Srbije, možete da vidite aneks broj 1 i aneks broj 2. A šta je aneks broj 1 i aneks broj 2? Pa da vam kažem, sada citiramo mi anekse i to, ali definitivno... Ja vam kažem, to je isto pravo. Sporazum iz Rambujea. Ali to je isto pravo, međunarodno pravo, jel' tako? To su izvori međunarodnog prava. Jednako kao i... Koje je iskreirano posle agresije. Jeste pa, međunarodno pravo se stvara i sada. Pa naravno, vi prvo nekoga izubijate, pa onda opravdate to što ste ga izubijali. Međunarodno pravo je živa materija. Ono nije zacrtano kao što je unutrašnje pravo. Kako to mislite? Pa, stvara se. Mislim, prema situaciji i prema onome ko sprovodi to međunarodno pravo. Za nekog važi, za nekog ne važi. Ne, pa donekle da. Velike sile stvaraju. Pa kako donekle, nego apsolutno. Donekle da, velike sile stvaraju, a male zemlje primenjuju. Ko je jači taj tlač? To ste rekli i prošli put. Pa jeste? Da. Pa šta sam pogrešio? Pa ne znamo šta ste pogrešili, samo vam kažem da mi nismo velika sila, je li tako? Pa šta sad treba da onda onako usput kome dođe da... Ne, treba da vodimo svoju politiku, treba da vodimo državnu politiku. Pa i vodili smo zato da nas je bombardovali. Ali vam postavljam pitanje, zbog čega smo mi to odbili priču o tome da budemo, recimo, zapadni saveznik 90. i 91. Odbili smo ili traženo od nas da budemo protektorat? 90. ili 91. Ne, 90. ili 91. kada dolaze Amerikanci i traže da opstane Jugoslavije, ulažu pare da opstane Jugoslavije. A šta se dešava sa tim? Dešava se to da Nemačka nije bila saglasna sa tim. A Rusija? Pustite Rusiju sad, vi odmah trpate Rusiju u taj kontekst. Ne, vi trpate sve zapadne zemlje, ja moram da trpam Rusiju. Da li je tačno da je Nemačka bila protiv opstanka Jugoslavije? Da li je tačno da je Rusija priznala već u februaru 1992. Hrvatsku? Evo.
A ja vas pitam, vi ko je Klin, inicijator? Ja u Ploču. Vi pa u Klin, ja u Ploču. Ko je bio inicijator priznavanja i Hrvatske i Slovenije? Je li Nemačka? Jeste. Dobro. A ja sam vas pitao za Sjedinjene Ja sam vas pitao za Sjedinjene Američke države, vi ste rekli Nemačka. Tačno je. Ja vam kažem Rusija, vi ste opet Amerika, na Nemačku. Amerika ja ne znam sad momentu, kažem. U prvom momentu je bila saglasna da opstane Jugoslavija. Tako je. I ulagala je te pare koje su posle to nas koštale mnogo toga. Mnogo smo mi izgubili pare tokom 90-ih. 91. James Baker, šta je predlagao? Šta su ulagali? Ne, šta je predlagao za socijalističku federaciju? Šta su, velike pare su ulagali? Šta su ulagali? Nudili su. A smo mi odbili. Znate, vi, vama ponude da se razvijate, da budete zapadna zemlja, da budete moderna zemlja. I da budete protektorat. Ne, ne, a vi odbijete i krenete u rat. I onda dođe 99. kao završetak svih ratova na prostoru Jugoslavije, je li tako? Da, da. I vi imate varijantu da nakon toga donosite rezoluciju zajedno sa Rusijom i Kinom, kojom poništavate, da tako kažem, odnosno legalizujete to što se desilo u 99. I onda imate na sve to i Vladimira Putina koji dolazi na vlast 2000-te tako što govori da će možda Rusija da uđe u NATO. Imate i to. Imate, pa imate. To se tako lako izvesno. To je bilo toliko izvesno. To se lako na internetu nađe. To se lako na internetu nađe. Ma da, internet je mitim platforma koja plasira apsolutno istinu. Dve nedelje u oči. Dve nedelje u oči. Ne, dve nedelje u oči izbora, onda je intervju. Onda je intervju. I na osnovu toga dobije izbore. Ne, ja sam... Pa ne, kažem, na osnovu te svoje izjave dobije izbore. Mislite da je zbog toga dobije izbore? Ne, mislim da je zbog toga što ga je Jeljcin predložio. Jer veliko je raspoloženje u Rusiji. Ne, mislim da zato što ga je Jeljcin predložio za naslednika. Mislim da zato i zato što je predložio, to samo možda nagađa. Pa pazite, zato što je FSB želeo svog agenta, tako. I? Pa ništa, ja samo konstatujem. Svog agenta, ne stranu. Tako je. Imaš agenta nego direktora, ali ajde. Pa neka i oni agent, ali je njihov agent, nije strani agent. Nije isto agent i direktor. Pa dobro, mi imamo jednu veliku šansu kada su u pitanju NATO zemlja, a to je da nekoliko NATO zemalja koje su učestvovali u NATO agresiji nisu priznali nezavisnost Kosova i Metohije. Ja pričam to 20 godina, nikako naša diplomatija da iskoristi te moje ideje. Dakle, imate Španiju, Slovačku, to su velike ozbiljne. Pa iz svojih razloga oni su. Zemlje, oni, nema veze iz kojih razloga nisu priznali. Učestvuješ u agresiji za ocepljenje 15% teritorije jedne države i posle ne priznaš tu zemlju, znači priznu si svoju grešku. Dakle, ne valja, nije nam postavljena situacija kako treba. Zapadni svet je pragmatičan. Prvo, nulta tačka, počinje se, izvinite, tokom agresije srušili ste to. Prikažu se objekti, to su snimci pre i posle, koju hirurgije, pre i posle operacije. Ovo iznosi 105 milijardi dolara. Ja, kad sam imao izlaganje ovih 20 godina, niko nije osporio da je toliki dug NATO saveza prema nama. NATO savez je aboliran kroz međunarodno pravo unapred za sva privičnika. Zašto se onda NATO ne javi da to plati? Ne može od njih da se traži, traži se pojedinačno zemalja koji učestvuju u tome. Prve su ono udor male zemlje koje su imali mali broj naleta sa malim budžetskim sredstvima koje treba da odvoje. To su ona sredstva koje bi inače oni dali NATO savezu, zašto da nam preusmere nama. A druge su one zemlje koje nisu priznale nezavisnost Kosova i Metohije. Kroz taj čin se vidi da one nisu učestvovale dobrovoljno u tome, nego zato što su morale kao članice NATO saveza. I onda napravite širok krug zemalja. Ne znam šta je to problem da 20 godina pišem po knjigama. A problem je što bi time oni narušili jedinstvo unutar saveza. Nama to niko ne brani da radimo. Ako se ja mogu da izdam dve knjige o tome, ne znam šta je problem da se to uradi u okviru diplomatije. Znači, nije baš tako da sve nam određuje zapadna ambasada. Ima nešto malo što možemo sami. Pa sad nam ne određuje više. E pa, ajde, evo sad ova moja ideja da se prihvati konačno. Nego, kao da je problem ko da ideju. Dajte da se manemo tih ličnih sujeta i ljubomora, da krenemo da radimo za opšte dobro za narod i državu. Ma da vidite da to, taj rad za opšte dobro, to kao da je neko psihički bolestan, znaš, da mu daš terapiju ako ne radi za lični interes. Dakle, mora da se malo rešimo tih problema ako hoćemo se izvučemo iz ovoga, ali sad krajnje vreme da postupamo pragmatično. 105 milijardi dolara duga NATO saveza prema nama nije sporno, ne osporavaju ga ni same članice NATO saveza, samo da napravimo mehanizme kako će to pojedinačno da se traži od tih članica koje su učestvovale u bombardovanju na osnovu broja naleta koje su izvršile. Na kraju tek dođete do Sjedinjenih Američkih Država koje skoro polovinu od tog svote duguju. Nema potrebe da ih čačkate sad. Ajde da probamo ove druge članice. Da, oni će se držati, mislite da će se oni držati pa, po strani dok... Ih, ne treba ih dirati dok se ne promeni vlast tamo. Ali ima drugih zemalja koje bi se rado oslobodile tog balasta da su ovde bombama nanele posledice postanja zdravlja lokalnog stanovništva. Ako osjećaju taj balast? A osjećaju. Osjećaju. Pogotovo Italija i Nemačka. Vi znate da tamo ima tužbi koje su njihovi vojnici podneli i dobili, odštete, pogotovo italijanski vojnici. Mi smo imali nekoliko slučajeva
naših rezervista koji kad su napustili područje Kosova i Metohije, na njihovo mesto italijanski vojnici koji su došli dobili su iste bolesti. Ja sam recimo pratio od jednog našeg rezervista iz Kruševca rak štitne žlezde koje je dobio. Italijan koji je došao na njegovo mesto u Metohiji je dobio isti taj rak. Znači oni nisu nikako genetski porodično vezani. Jedino je mogao da dobije istu vrstu karcinoma zbog toga što je došao na mesto da boravi gde je vršeno bombardovanje istoka. I oni su ostali u kontaktu, on je uspeo sve da naplati. Dakle, koliko se ja sećam dok je bio premijer Berlusconi, on je te odštete italijanskim vojnicima plaćao od onih budžetskih sredstava koje bi trebale da idu u NATO. I onda on smanji budžetsko davanje za NATO savez, a isplati svojim vojnicima. I njemu NATO savez nikako to nije mogao da ospori. Sad, da li je to razlog njegove smene, ne mogu da kažem. Bilo je još mnogo problema oko Silvije Berlusconi, ali jednu stvar je uradio dobro za svoj narod i svoju državu. Isplatio je porodicama odštete od onoga što su boravili i u području Kosova i Metohije i u Bosni kod Han Pjeska je bio italijanski kontingent jednog vojnika koji je isto slične bolesti dobio. Jer 1995. godine kada je bila bombardovanje Republike Srpske, bombardovani su Han Pjesak i Hadžići gde su bili neki vojno-remontni zavodi, isto sa ovom municijom sa osiromašenim uranijom i plutonijskim penetratorima, iste su se bolesti javile kao i kasnije u Jugoslaviji. Tako da mi imamo slučaja dva bombardovanja srpskog naroda od strane NATO saveza u krajem 20. veka. Sa nedozvoljenom municijom. Sa nedozvoljenom municijom. Kod nas je još bio eksperiment bombardovanja petrohemijskih industrija i elektroenergetskih postrojenja, gde su se oslobodile dodatne štetne materije i po prvi put je korišćena soft bomba, takozvana. Dakle, reč je o eksperimentalnom ratu. Ni to nikad NATO savez, ja kad sam izlagao, nije opovrgao. Pa to nije samo da je kod bio nas, eksperiment... ali, ako je, ali ako je u pitanju eksperimentalni rat, tim pre imate pravo na odštetu. Da. Dakle, stvar je čista, treba uzeti te moje knjige u razmatranju. Da, ali su odbijene žalbe ovaj advokat iz Niša koji je u ime oštećenih podneo. Da, e sad ću da vam objasnim to. Ja sam to s njim razgovarao, upozorio sam ga da će tako biti. Reč je o posrednom delovanju NATO saveza, gde vi trebate da dokažete da u narednih četvrt veka su se razvile određene bolesti zbog dejstava NATO avijacije. To je mnogo teže dokazati nego direktnu štetu. Vi za ovih 105 milijardi nema šta da dokazujete. To su porušeni objekti, mi bismo time oplemenili naš budžet. A onda dalje je trebalo da se uradi prema mom predlogu da kad mi ovdje imamo neku specifičnu vrstu tumora i karcinoma, moramo da imamo besplatno lečenje u najsavršenijim zapadnim centrima za te ljudi. Da oni izvrše lečenje onih ljudi koji su bili ugroženi, ali ne to da se radi. Ali nisam hteo da im se mešam, pretpostavio sam da će tako to da se završi. Još uvek nije kasno za ovo što ja predlažem. Dobro, vidjet ćemo sako bi bilo. Evo to kratko i onda idemo, gledamo film i završamo. Imamo i korišćenje kasetnih bombi. Da. To je neposredna šteta, mislim, tu ne radi se o dokazivanju da je korišćenje siromašenog uranijuma izazvalo određene karcinome kod ljudi, ali kasetne bombe... To imamo žrtve kasetnih bomba. Tako je. Sa zabranjenom municijom, koja je Ženevskom konvencijom zabranjena. Šta tu? Šta tu? Pa isto je situacija slična. Treba utvrditi... Da im se izvinim. Nemojte gotovo, nemojte stvarno tako. Vrlo je nelagodno razgovarati na taj način kada su u pitanju žrtve civilne pre svega. Vojne žrtve su vojne žrtve. Pa to ne priznaju isto. Pa nije ta, evo sam doktor Račić vam kaže da nije baš da beže od priznanja da su koristili kasetne bombe. Mislim, to je na kraju krajeva javno. Pa šta znači sam znači? Ali kako mogu da ospore to? Kad postoje i video zapisu. Tako je, a evo što je Aleksandra kaže, a šta nama znači da oni nešto treba da priznaju ili ne priznaju? Da sad vežemo za trenutno situaciju. Da li Ukrajincima znači to da će Rusi da kažu da, iskoristili smo termobaričnu bombu? Da li im znači nešto što su iskoristili isto eksperimentalno oružje Ukrajine sada, Rusi? Da li će im značiti da sutra naplate štetu od Rusa? Ja to stvarno ne znam i ne mogu da tvrdim. Jednostavno, činjenica je da kada stradaju civili, morate skinuti kapu i ćutati. To je prvo i osnovno. Ono što je dalje, politička priča, opet kažem, kada već vidimo da je to bombardovanje koštalo nas i naše generacije, ne samo tih 105 milijardi, nego mnogo toga. Nego mnogo više. Mnogo toga. Mi zaista imamo obavezu da nikada više svoju zemlju ne podvedemo ni pod čije bombe. To je, mislim, prevashodni cilj svake politike, svake vlasti, svake stranke koja postoji u ovoj zemlji. Da nikada više ne dozvolimo pogrešan politički korak koji može nekog nasilnika da nam metne nad glavu.
I to je nešto što mislim da zaista treba da nam bude i pouka i poruka. Mi stalno se bavimo ispravljanjem krivih drina, svetskih politika, ko će da bude na vlasti u Vašingtonu, ko će da bude ovamo, a treba da gledamo kako da zaštitimo sebe i da napredujemo kao zemlja. I to je, ja mislim, poruka koja zaista treba da nam pomogne onda i NATO zemlje. I sasvim je u redu ta vaša poruka. Da, i mi sada za kraj hvala vam puno što ste bili gosti u trenutnim programom.